Predstave su bazirane na tome da budu komedije, u smislu da ljudi ovdje očekuju to, već su navikli, ja to da kažem, 21. godinu da dođu nasmejani, da odavde i odu nasmejani, mi u tome uspevamo. Sve su komedije, ima par kabareja, ali i oni su u komičnom maniru, dva koncerta Neša Galija i Gara Visokak. Fantastičan program, zaista raznoliko, zastupljeni svi mogući glumci, tako da, eto, čekamo vas, znači svakog petka i subota od 21, a nedelje i ponedeljak od 20.30. Moram eto još da kažem da je ovo manifestacija pod pokroviteljstvom gradske opštine Zemun, turističkog centra, tako da, eto, to je sve.